Beseda o prvom i posljednjem živom. Ne boj se, ja sam prvi i posljednji i živi. I bijah mrtav i evo sam živ va vijek vijeka. Amin. Otkrovenje 1.18. Tako reče Gospod Isus svome ljubljenome učeniku Jovanu u viziji na ostrovu Patmosu. Čega ne boj se? Ne boj se gonjenja crkve od strane neznabožaca. Ne boj se mučitelja koji muče moje verne na sve strane. Ne boj se careva koji dižu gonjenja na hrišćane. Ne boj se nasilnih velmoža ovoga sveta koji zaslepljuju ljude strastima te ne vide istinu koju ja donosih u svet. Ne boj se ničega. Kako da se ne bojim, Gospode, kad je sav svet do zuba naoružan i okupljen protiv nas, malobrojnih i nenaoružanih? Kako da se ne bojim? Ne boj se, jer ja sam prvi i posljednji alfa i omega. A sve te vojske naoružane protiv vas nisu ništa do jedan prolazan vihor mrtvaca. Ja sam od pre vremena i ja sam posla vremena, pre početka sveta i posle svršetka sveta stvorenoga ja sam. A oni su svi zaključani u jedan pedo vremena koji sam ja svakome stvorenome odmerio i van toga pedla ne mogu se pružiti. Ne boj se, jer ja bijah mrtav i evo sam živ. Ni smrti se ne boj. Ja sam pre smrti i posle smrti. Smrt je sluga moj i ja pustih slugu svoga u svet da mi posluži. I ja se predadoh svome slugi za 3 dana i naredih mu da me pusti i evo sam živ. Ja sam vlasnik smrti kao i života. Ja sam vlasnik vremena kao večnosti. Ne boj se, va vijek vijeka ja sam živ i ti ćeš biti živ sa mnom. I svi oni koji mi ostanu verni i ne uboje se, bit će živi sa mnom. Ne boj se, ja sam alfa i omega. Gospode večni i besmrtni, daj da ove tvoje svete reči vas zazvuče u duši vernih tvojih. Kad god se podigne gonjenje na svetu crkvu tvoju, da se ne ubojimo držeći se tvoje desne ruke, tebi slava i hvala vavek. Amin. Ohridski prolog sveti vladika Nikolaj. Od mnogih koji jure za bogaćenjem, čućeš ovakvo opravdanje. Kad se obogatim, moći ću činiti dobra dela. Ne verujem, jer obmanjuju i tebe i sebe. Sveti Jovan Lesvičnik duboko je poznao i najskrivenije pobude ljudske duše kad je rekao: srebroljublje se počinje s pretpostavkom da se čini milostinja, a svršava se mržnjom prema bednim. Ovo se potvrđuje na svima srebroljupcima, mnogo bogatim i malo bogatim. Obično ljudi govore ovako: da mi je da imam novaca, ja bih učinio to i to dobro delo. Ne veruj mu. Neka ni on sam sebi ne veruje. Neka se ogleda kao u ogledalu u onima koji imaju novaca i neće da učine to i to dobro delo.
Kakav bi i on bio kad bi stekao novaca? Opet veli mudri Jovan. Ne govori ovako da ti je potrebno sabirati novac za bedne, da bi kroz tu pomoć njima dobio carstvo. Jer carstvo se može kupiti i za dve lepte. Vaistinu, evanđelska udovica kupila ga je za dve lepte, a bogataš pred čijim je vratima ležao Lazar, nije ga mogao kupiti za bezbrojno blago svoje. Ako ništa nemaš da daš ubogome, pomoli se Bogu da mu on da i time si već učinio milostinju i kupio carstvo nebesno. Kada sveti Vasilije novi proreče carici, ženi cara Konstantina Porfirodnog, da će roditi najpre ćerku pa sina, carica mu ponudi mnogo zlata. Svetitelj odbi, no carica ga zakleje svetom trojicom da uzme. Tada sveti Vasilije uze samo tri zlatice i dade ih bednoj Teodori, koja ga služaše govoreći: ne treba nam mnogo od ovoga trnja, jer veoma bode sudrcanje. Da sudrca nam gospoda Isusa na krstu raspetog, i to glavu njegovu izranjavljenu trnovim vencem, oči njegove zatvorene od bola, usta njegova osušena od žeđi.